Strahinja i Ljubiša Barović, glumci Šabačkog pozorišta, prvi gosti u ovom nedeljnom popodnevu. Pričamo uopšte o njihovom radu, ali i o novoj sezoni i predstavama koje su aktuelne, počevši od ovog meseca pa nadalje. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Strahinja, kako izgleda biti sa ocem na sceni i izneti jednu, pa vrlo kvalitetnu predstavu o kojoj se mnogo govorilo proteklih nedelja? Iznenađujuće, lako i inspirativno je bilo raditi sa Ljubišom. Iako ja za ovih, da kažem, nekih deseta godina koliko se bavim glumom profesionalno, nisam imao nešto naročito prilike da se sretnem sa njim na sceni u ovolikoj meri, ali očekivao sam da neće biti, sigurno nisam imao u glavi da će biti ovako jednostavno i pre svega inspirišuće za mene da radim sa njim. Ljubiša, 4 premijere u ovoj novoj sezoni i to je dokaz da se tokom proteklih meseci i te kako radilo u Šabačkom pozorištu. I za vas je mnogo uloga, mnogo predstava, pa kako biste prokomentarisali predstavu Klub ljubitelja Smene 8? Moram da uzvratim na divne komplimente mladog kolege Strahinje Barovića. Stvarno je bilo inspirativno. Ni ja nisam očekivao da će tako biti. Predstava je vrlo hermetična, vrlo je čudan tekst, pogotovo za navike naših gledalaca, reči o špijunskom trileru. Plašio sam se kako će to da se na sceni prikaže. Jedno je čitati knjige, a drugo je na sceni to pokazati. I iskreno rečeno, imao sam tremu kako će to sa Strahinjom da izgleda, jer jednostavno ne možemo da se pravimo da nismo rod najbliži. Međutim, i uvek je bilo do mene, mislim, ja sam uvek imao tremu više nego on, kad smo radili zajedno to 2-3 puta. Tako da je bilo inspirativno, odgovorno, za vrlo efikasno, za vrlo kratko vreme smo mi jedan veoma kompleksan tekst postavili na scenu. Mladom reditelju je data šansa da režira ovu predstavu. Da li je postojala neka doza straha kod vas ili da li uopšte imate taj problem kada sarađujete sa mladim ljudima koji su zaduženi za režiju predstava? Nemam strah, ja generalno ne delim to na mlade, na stare, nego na dobri i loši. Hvala Bogu, za 35 godina, ove godine punim 35 godina profesionalnog staža, naradio sam se i sa dobrima i sa lošima, tako da umem da napravim tu razliku. Sa Filipom je bilo kao, sa celom ekipom, znači moram da pomenem i našeg ton majstora i našeg svetlo majstora Luku i Kokicu i rekvizitu Miru i cela ekipa koja je tu bila. Malo nas je bili i sve vreme smo bili vrlo inspirativni jedni drugima i pomagali jedni drugima. Mladi Markovinović, Filip, je spada sada u onu kategoriju dobrih reditelja po mom mišljenju, zato što ne davi, ne pokazuje svoje obrazovanje, znao je šta hoće, vrlo smo se lako našli i oko žanra i oko načina igre, tako da je bilo stvarno zadovoljstvo raditi. Vrlo često u Šabačkom pozorištu gledamo predstave koje potpisuju strani autori. Ovo je tekst domaćeg pisca, čoveka iz Novog Sada, ako se ne varam, njegov tekst je napravljena ova predstava. Pravite li razlike tu između tih ino pisaca i ovih domaćih? Moram da se ponovim. Samo na kvalitetno i nekvalitetno. Dakle, činjenica je da je sada kod nas jedna velika oseka ideja što se tiče dramaturgije uopšte na našem jeziku, da se mi i dalje vraćamo Aci Popoviću, Kovačevićima i tako dalje, Nušiću, da mi nemamo sada neki talas mladih i novih pisaca. Tako da kad god dođe neko sa našeg govornog područja, odnosno na srpskom jeziku koje napiše, mi ga možda lakše razumemo. Međutim, ima toliko dobrih i kad su dobri tekstovi, onda nije stvarno bitno ko ga je napisao. Time se bavimo. Strahinja, koja je to predstava preporučljiva za publiku, koja drži pažnju publici? Kako bi prokomentarisao ti svoje uloge do sada u poređenju sa ulogom koju tumačiš sada u ovoj predstavi? Ja predstave, na primjer, isto kao Ljubiša, pravim tu selekciju na dobre i loše u suštini, na dobre i dosadne, jer predstava čim ne prebaci rampu, što mi kažemo stručno, ona ima tu jednu jedinu manu, dosadne, a svaka dobra predstava ima gomilu mana. To je floskula koju ja rado koristim, ali zapravo je tačna. Publici
Pre svega glumac na sceni pažnju drži svojim autoritetom i odnosom prema tekstu i pristupu radu, kako premijeri, tako i reprizi, tako i 50. 100. 150. izvođenju uopšte nije bitno. Što se predstava tiče, moram samo da se nadovežem na ovu priču o mladim rediteljima i generalno o mladim umetnicima. Mislim da je problem te oseke dobrih autora, pre svega i dramskih pisaca, zapravo što nemamo priliku nigde da ih vidimo na nekom, u nekom, na većem ozbiljnijem terenu. Šabačko pozorište je od uvek negovalo trend i mladih reditelja i mladih pisaca. Nikita Milivojević, čuveni, nadaleko čuveni reditelj, je kao mlad počeo i dobio šansu u Šabačkom pozorištu. Kokan Mladenović takođe i mnogi drugi, između ostalog. Tu je, sada ću navesti ove godine, i Marko Torlaković, koji je jednu jako hrabru postavku jugoistočnog revizora doneo u Šabac. To je momak koji ima 22 godine, čini mi se. I nekako Šabačko pozorište od uvek negovalo trend gajenja i bacanja u vatru mladih umetnika, kako glumaca, tako i reditelja. Takođe i mladih pisaca, pomenuo bih, za vreme festivala Pozorišno proleće, imali smo u okviru toga čitanje dramskih tekstova mladih pisaca sa Sterinog pozorja, čini mi se da su njihovi tekstovi tu učestvovali. To je bilo jako zanimljivo. Ostaje žal što nije bilo više publike koja je mogla da se upozna sa tim novim mladim ljudima koji će, nadam se, negde imati priliku da pokažu svoj kvalitet i svoje stvaralaštvo. Pored vas dvojice, još neko se pojavljuje u predstavi? Ne, ovo je duo drama. Dakle, reč je u suštini dve životne sudbine. Zajedničko za ta dva lika jeste da su obojica bili deo tog sistema. Jedan je još uvek, taj mladi je deo tog sistema, a stariji je napustio taj sistem i rešio da ga uništi tako što će uništiti jednog od šrafova sistema čiji je on bio deo. U suštini, duo drame je jako teško raditi i manje forme, zato što je publika na sceni uglavnom ili se igra na kamernim pozornicama, gde nema mesta višku ni replika, ni pokreta, ni zvuka, ni svetla. Mora da se igra izuzetno koncentrisano i precizno. To znači da u budućnosti možete igrati na malim scenama, možete otići u bilo koji grad koji nema veliko pozorište, koji nema veliku scenu, gde može da se izvede sve ova duodrama? Veličina scene nije bitna, naravno, ali bitno je da postoje određene tehničke mogućnosti za izvođenje te predstave, jer imamo jako dosta svetla koje koristimo, takođe, znači, zvuk. Nije znak da je manja forma lakša za izvođenje. Naprotiv, u suštini može da bude jako teška i nezahvalna, jer ova predstava traje samo 50 i neki minut, a izuzetno je teško biti koncentrisan 55 minuta bez prestanka i sve vreme biti na sceni. Tako da, što se mene tiče, ja očekujem da će ova predstava imati mnogo izvođenja i da će publika zaista imati prilike da se osveži jednim, da kažem, ne tako crpljenim žanrom u našem, na našim prostorima, a to je thriller, jer mi se čini nekako da u poslednje vreme se pozorište unifikuje raznoraznim, da kažem, izvikivačko-parolnim teatrom, kako sam ga nazvao, jer mislim da bi trebalo malo osvežiti generalno repertoare i uopšte kulturnu scenu Srbije što se tiče svih segmenata. Pogotovo dati šansu mladim ljudima. Premijera je bila u okviru revije Teatra na pravom putu, a naredno igranje već ima i zakazano. Pa, Ljubiša, kada vas publika može ponovo videti? Prva repriza je 21. ovog meseca, znači oktobra, u 20 časova. Požurite, dragi gledalci, jer je već počela prodaja karata. Već imamo neko obaveštenje da će biti predstave i u Novom Sadu, na kamernoj sceni i tako dalje. Ne znamo dalje kako će da se igra, ali mislim da će imati
pristojan vek. Meni je najbitnije u cijeloj ovoj priči da obojica uživamo na sceni, a iskustvo me do sad naučilo da kad glumac uživa na sceni, uživa i publika. Tako to je neko moje mišljenje. Da li očekujete pozive za neke festivale i neke nagrade za ovu predstavu? Stvarno se time ne bavim svih ovih godina. Ako je kuća naša reši da nas prijavi na neke festivale, ima tako tih nekih festivala. Nagrada je meni stvarno svaka draga, ali meni je pre svega ovo bitno o čemu sam govorio, da smo mi zadovoljni, da se, meni je količina stida mera. Što se manje stidim, to sam bolje uradio posao. Tako da mislim da se ovoga puta Strahinja i ja nećemo mnogo stiditi. 35 godina na sceni nije mala stvar, mnogo uloga, mnogo predstava i verujem da ćete ovih 35 godina prvih pamtiti po lepim stvarima, kada je kultura, kada je pozorište u pitanju, a narednih 35 godina, pa vidjet ćemo šta nam donosi kulturni život uopšte u Srbiji. Pa ne znam, ljudi pamte, čovjek je tako biće da pamti, ili sam barem ja takav, da pamtiš samo lepe stvari, međutim, glup se uči na svojima, a pameta na tuđim greškama. Hvala vam što ste bili gosti u Nedeljnom popodnevu. Ja želim dug vek ovoj predstavi i pričat ćemo opet na temu ove predstave. Siguran sam da će vrlo brzo doći nagrada za vaš trud.